sve vrijeme to se vidjelo i to što priča za Kiju ne pričam radi kadre, jer imam osjećaj kao da hoćeš da kažeš da priča sa tom samo radi kadra, tako mi osjećaju. Ne, ne, ne. Da, dobro, to su napavice. Ovo je da ne kumati, ni se žezali. Da, dobro, da Pričao sam sa tom jer si mi jedno najnormalnijih hodi, jer si mi gotovno imam teme da pričam sa tom, razumeš? A ne bih nikad, nisi ti jedino ovde koji je na vrhuncu, pa da ja moram sad za tebe da se kačem da bi bio u kadru, razumeš? Ima i drugih osoba ovde. A ja sam pričao sa tom iz nekog drugog razloga, ne iz tog razloga. Možda ti to nisi tako mislila, ali imam osjećaj kao da to hoćeš da kažeš i kao da to potenciraš negde izopada, ne direktno da si rekla, razumeš? Sam tebe napala, sam napala Miljana. Ne, nisi napala, isto rekao sam ti da ne smaraš. Ne, nema sam napala i tebe sam rekao, nema više da mi govoriš. Tako je zvanio ti zajedno, zato što on me zajedno. Ti i ja smo znali, ti i ja smo znali, i ti i ja znamo. A sad ko pa što si vičeš trn trn? Jebo ti trn trn? Čekaj, dozvoli da kažeš. Kurac moj, trn trn. Tri soka u što. A ne, on bi... Ti i ja znamo da je to šale, ja ne znam što se ti bilo kome pravdaš, nebitno ko je u kutu. Samim tim kada se pravdaš, onda deluje kao da stvarno nešto postoji. Разумеете, да, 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 да,